Dobro jutro vam želimo i u drugom satu jutarnjeg programa. Dobro jutro ću još jednom poželeti koleginici Kostadinki Stojanović koja nam se javlja iz Gračanice. Sada sa jednom drugačijom temom. Kostadinka, još jednom dobro jutro. Tanja, još jednom tebi i svim našim gledaocima. Svesni smo da su poslednjih dana kiše sve učestalije, a usled manjih padavina na nekim mestima u Kosovu dolazi i do poplava. Jedno od takvih mesta jeste i selo Lepina koje se suočava sa ozbiljnim izazovima. Tim povodom moj sagovornik ovog jutra jeste i Stefan Mitrović, predstavnik sela. Dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Kakva je trenutna situacija u Lepini? Pa trenutna situacija u Lepini je zadovoljavajuća. Ono što je činjenica jeste da u proteklih par godina imali smo izuzetno teške i velike poplave koje su zadesile naš kraj. Međutim, trenutna situacija je stabilna. Nisu dugo bile kiše, tokom celog leta bukvalno kiša nije padala. Tako da je, da kažemo, i tako zemlja da je žedna. Tako da ove kiše koje su padale proteklih dana nisu napravile nekih većih problema. Malo je vodostaj povećan, reke sitnice, ali nema opasnosti od poplava za naš selo i naš kraj. A da li su preduzete neke od mera za sprečavanje poplava? Pa trenutno nismo preduzeli ništa, mi smo u kontaktu sa opštinom Gračanicom, u svakom slučaju koliko dođe do nekih opasnosti i mi u kontaktu sa opštinom Gračanicom, ekipa izlazi na teren i pokušavamo da rešimo te neke probleme, da li u pitanju ko su neki veći problemi, da li u pitanju da se angažuje bager ili neke druga mašinska sredstva, ali trenutno smo, ajde mogu slobodno da kažem, i daleko od tih stvari, situacija je stabilna, tako da pratimo situaciju, vidjet ćemo u narednom periodu kako će se odvijeti. A da li imate možda uvid u tome da li se radi na trajnom rešavanju ovog problema, pošto nije prvi put da pri manjim isto padavinama dolazi do poplave? Jeste, bilo je priče, pre dve godine smo i na skupštini opštine Gračanica razgovarali o tom problemu sa direktorom javnih službi Vladicom Trajkovićem. Pokrenuta je priča čišćenja rečnog korita reke Sitnice. Prva faza, koliko sam upoznat, je završena, znači iz Batosa do Lepine, gde je potpuno očišćeno rečno korito, prošireno i produbljeno. Tako da taj projekat koliko sam ja upoznat s tim treba da ima još dve faze iz pravca, znači Lepine prema, odnosno iz pravca Radava prema Lepini i Lepine prema Skulanevo. Taj potez ceo bi trebao da bude pročišćen i samim tim ta voda koja teče rekom Sitnicom da lakše prolazi i da se ne zadržava u našem mestu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Tanja, toliko u ovom uključenju, studio. Kostadinka, hvala na ovom uključenju, na svim ovim informacijama. Hvala što si ovog jutra bila reporter na terenu.